Ne, ne moj ga piva, nek se zakopne u Pa neđe nije trebalo. Jebo ga Čiro ovdje, možda se i on ne uvaži. Žurio je piva, evo ubrim se pa je ne Mogu da ga piva, može jedno. Kad se umori, on će samo sjesti. Tako da se ne upati, ako se upati, odmah će skoći ostalo. Ja bih da se ne upati. Ovo je malo revije za nar. Nije se još postavio dok nađe poziciju. Nije se još postavio dok nađe poziciju. Ne znam kako će mu Zoran prisutiti, sad ne pričaj. Je dobro. Što on ima ja šta radi? Ufat će, ba ne smije ni ova, i ova je svoj. Priča. Ovo su bili prijatelji, što sad? I ovaj su. U nedelju 26. je bila dobra Korida, dobro, ko tri je rana, ko tri prijatelja, Sejada Seferovića, Hrustovo, Savski most, Edina Dubice, Ivregani Begoviće. Zahvaljuju se svima koji ste dali povjerenje, a koji niste, kaže, ima još vremena da ćete naredne godine, jer ponovo u Hrustovu Allianz Areni pravimo jedan veliki spektakl. Edin Dubica pozdravlja Sejad Seferović i Ivregani Begoviće. A da vidimo šta će biti sad u areni. Mojmo kukane! Ne, ne, bro, to sad je deti. Ne, ja bih treba natjerati. Tresi su, nisu... Pa išao je, nemoj ti. Gdje sudija? Sudija? Ne smi Zoran sudba. Sudija u kadru se. Zoran ej! Gledaj koji su put. Joj da je sad nariješen. Puno vas je u areni. Ne smije ovaj pik. Ne smije ovaj pik. Ne smije ovaj pik. Ti da gleda kuću. Samo ne gleda dole da će ušli. Vidiš. Ne bi piva pobjedio. I vrijeme. Kad nikad nije pobjedio, danas bi mu se svanuo. Zoran podigao ruku. Vinko Strukar sa svojim Kukanom. Vinko, dobro si ga uhranio. I sa druge strane, dobro uhranjen Tigar.